gde god želite. Rasporedile smo se jelo. Anja, dobrodošla. Hvala, lepo. Gde god želite. Dobro, pa Slavice, odmah da vas pitamo. Ko je ta Slavica i zašto Slavica baš koja je osvojila ceo Twitter i koja, rekli bismo, nervira ljude? Slavica nervira možda ljude zbog toga što je ljubopitljiva, što je znatiželjna, što ima mišljenje o svemu i zbog toga što samo ime Slavica Glorija asocira prosto na to da mora biti pobednica. Mora biti pobednica? Da, da. A zašto mislite da ljude nerviraju ljudi u koji sve misle da znaju? Zašto je to tako? Mislim da ljude ne nervira toliko onaj ko želi mnogo toga da zna. Ali ako samo sebi misli da je poseban i da zna mnogo više od drugih i ako uvek ima odgovor na sva pitanja, bez potrebe da se konsultuje sa ljudima određene struke, određenog obrazovanja, određenih veština, određenih znanja, to ljude ipak nervira. Sve nas koji smo sreli nekad neku Slavicu. A možda sam ja Slavica. Pa nećemo sad o tome. Slavica. U nekim okolnostima mislim da je svako pomalo Slavica. Ja sam u Australiji upoznao dosta Karena, tako da mogu... Karenki. Jelena, igraš u mojoj Slavici. O čemu je taj sitkom? Rekla bih da ta Slavica nije kao ova Slavica na Twitteru. Pre svega želim da kažem da je to tradicija. Na Fakultetu dramskih umetnosti studenti filmske i televizijske produkcije su napravili sitkom koji se zove Moja Slavice, koji se dešava u izmišljenoj pošti na periferiji grada, gde poštanske službenice budu prevarene od strane jednog vrlo interesantnog gospodina i sada ne bi otkrivala šta se tu dešava. Svi oni koji žele da pogledaju sitkom mogu doći na producentski dan na Fakultetu dramskih umetnosti. Ono što je super jeste što mi smo to nekako iskoristili da možda ta Slavica malo i naivna. Ona misli da sve zna dok se ne pojavi neko ko je pomalo pametniji od nje. Tako da, jako je zabavno i negde je lepo da se ponovo pokrenu teme, malo drugačije. Tako da, nekada se često ispostavi da su studenti produkcije televizijske i filmske malo i kreativniji od ovih ostalih sektora. A dobro, ti si završila produkciju, da? Jesam i ti si završila glumu, studirale smo zajedno. Studirale smo zajedno. A svi smo na istom mjestu. Ostaćemo posle da se ispričamo. Znamo se, ja mislim, 22... Nemoj, Jelena. Nismo se dogovorili da ćemo... Tek dve godine. Te dve godine. Muzička pratnja iza, neka krene. Neka krene, ona tužna, kada smo se upoznale nas dve ispred kafića kod Pave. Anja, ti si nekako često spominje Slavicu na svojim društvenim mrežama. Kako izgleda bliski susret sa tom osobom? Pa, svi mi imamo neku Slavicu. Slavica, kako je i ja doživljavam, a mislim da se to i ustalilo, imate na svakoj slavi, na svakoj svadbi, na svakoj sahrani, u realnom prostoru imate... Ona drži slovo. Slavica, jel drži slovo? Da, imate pijenog teču Dragana i imate zajedljivu strinu Slavicu. I to se sada preselilo, to kada su slave u pitanju, to je jednom godišnje, pa onda morate jednom godišnje da istrpite. A oni su se sad preselile u digitalni prostor i svuda su prisutne. Tako da, ove nije baš... Vidimo neke tweetove sa Slavicom, ali beskrajno su zabavni. Jeste, zabavno je, manje je zabavno kada vam se Slavica nakači na grbaču, ali je mnogo zabavno kada je... Kao tebi, Anja, u jednom momentu. Nije samo u jednom momentu. Ali da, Slavica stalno ima neki komentar, za razliku od... Kad, recimo, gospođa Slavica Đukić-Dejanović, vi dođete po savjet, a ove Slavice sa interneta dođu same sa savjetom kojim niko nije tražio. Zato smo i pozvali Slavicu da pitamo, da li vi znate možda zašto baš Slavica? Da li ona označava neku određenu ženu s ovih podneblja ili nešto drugo? Dobro, znate, Slavica je ime koje je bilo popularno u prošlosti koja nije baš tako bliska. Znači, ta osoba bi mogla imati i neko iskustvo i staž Slavice koji traje. Znači, mislim da nisu ova moderna imena zbog toga što su to mlade osobe koje prosto ne misle još uvek da sve znaju. Iz moje generacije zaista ima dosta osoba koje imaju želju da znaju i ono što ne znaju. Od toga kako treba da izgleda modni detalj na nekoj svečanosti, do toga ko kome odgovara, do toga šta je najbolje u fudbalu, u politici, u glumi, u bilo kojoj sferi života. Zaista ima takvih osoba i mi često kažemo
blago njoj ili blago njemu, dakle i muške slavice su vrlo rasprostranjene, blago njemu, sve zna, njemu je lako, on nema potrebu da se konsultuje. Znači, slavica je prosto fenomen i kad se kaže, e, moja slavice, lako je tebi, nisi preterano pametna, a misliš da sve znaš. Ja otprilike tako razumem, e, moja slavica. Zato smo vas i pozvali da nam objasni. Jelena, si li ti imala blizak susret sa nekom slavicom? Slavica. Ja sam suština slavice, sama u sebi sam slavica. Šalim se, ja sam dosta sretala muških slavica, moram da priznam. U mom okruženju ima dosta tih muških slavica, ali pomalo je moja majka bila slavica, pa moja baka isto bila slavica. Tako da sam ja možda i odrasla, mi smo svi odrasli u društvu tih slavica. Tako da ne mogu da kažem da mi je to strano. Ali možda najveća ironija je to što slavice generalno ne znaju da su slavice. Kako mi možemo? Ne, oni toga nisu svesni. Nisu svesni. Ja stalno pričam kao anegdotu. Moja majka je 20 i nešto godina spremala ajvar. To je najgori ajvar koji postoji na svijetu. Niko nije hteo da ga jede, uvek na slavi ostane više. On je bio izuzetno fluorescentno narandžaste boje sa nekom nevjerojatnom kiselinom, dok neko od nas nije skupio hrabrosti da moje majci, odnosno slavici, ona se zove Svetlana, kaže da taj ajvar ipak nije najbolji ajvar. Tako da... Kako je to prošlo? Pa, sasvim okej, promijenila je recept. Promijenila je recept i sad su svi zadovoljni, ali ja mislim da svim tim slavicama, pre svega ovim na društvenim mrežama, treba ukazati na to da je, da ja mislim da je u redu da komentarišeš, a kao neko ko se bavi javnim poslom, mi smo tome izloženi. Često me pitaju da li čitate komentare. Ja čitam sve komentare koje ljudi pišu o meni i nekada me pogode i povrede, naročito kada vidim anonimne slavice, bez fotografije, bez imena i prezimena. I zato je velika prednost ovih društvenih mreža što danas svako zaista može da kaže ono što misli. A s druge strane, i nije dobro da svako kaže ono što misli. Tako da, sve ove slavice, neke od njih su dobronamerne, neke nisu, ali mislim da, da treba da uvek razmislimo ko je zapravo prava slavica i šta je to što ona nama htjela da uputi. Slavice, vas da pitam, često nas komentarišu, sugerišu, daju, da kažemo, konstruktivne kritike kad žele da priznaju da nas vređaju. A zašto je to tako? Zašto imaju potrebu da nam nešto objasne ili sugerišu i zašto nas neki od tih komentara čak i sa mnogo samopouzdanja zabole? Znate, obično osobe koje imaju... koje su se potvrdile profesionalno i porodično, lično. One obično nemaju potrebu, svesne su jer taj put do samopotvrđivanja nije bio lak i svesne su da nema recepta za sreću. I neuporedivo im je lakše da se bave tuđim životima. Na koji način? Da površno savjetuju. Dakle, da vide dve činjenice, da ih saberu i bez obzira koliki je realan zbir, da kažu to je toliko i toliko i onda da daju sugestije. Na taj način ispunjavaju svoje vreme. Na taj način prave iluziju sami sebima da su jako važni, jer eto, oni umeju da posavetuju. I zbog toga zapravo treba taj neki pojam slavica i e moja slavice izdeliti na one koji to ipak čine. Postoje neke slavice koje prethodno ulože malo u svoje obrazovanje, u ovaj emancipaciju emocija, sobstvenih emocija. Oni koji to ne učine, a samo daju savete. Te slavice su zapravo neko ko nema šta drugo da radi. I taj višak vremena ili možda čak i sopstvenu lenjost ponekada popunjavaju lažnom vizijom samog sebe, ipak sam bitan. Anja, ti si na Twitteru veoma aktivna, imala si susrete sa slavicama. Jel te zaboli neki komentar anonimne osobe? Jel te bar malo štrecne? Pa, dešavalo mi se da me štrecne i onda se zapitam zašto mene ovo pogađa. Niti ta osoba mene poznaje, niti Anju poznajem, niti zna realno stanje stvari. Dakle, da li može da me pogodi nešto što nema nikakve veze sa mnom. Naravno da ne i onda takve slučajeve uglavnom blokiram, zaista jesu slučajevi, ali negde najčešće su te slavice, odnosno eksperti opšte prakse, na temu roditeljstva. Tu se negde najkomotnije osjećaju da dele savete. Znači, ja sa svojih, ne znam, pola sata iskustva roditeljskog, odnosno evo sada nekoliko godina, šta ja znam o tome? Ja sam samo imala sreće da moje dete ispadne tako i ja sam vrlo svesna toga. Dešavalo se i meni da krenem kao neki savet da dam. I onda se zapitam, čemu? Znači, da li dajem neku vrednost, ne dajem? Da li će meni biti lakše ako tako nešto napišem?
Mislim, postoji mnogo drugih načina da mi bude lakše ili teže, tako da zaista razmislim čemu i ukoliko ne postoji neki dobar odgovor na to pitanje, onda samo jednostavno ne. Dobro, ali ne dešava se da ipak ne drmne. Uvijek se zapitaš, pa zašto? Čime sam ovo isprovocirao? Pa nekako sam svesna, imam dovoljno godina, sam svesna da to nije mi problem, nego day problem. Da li će Slavice gledati sitcom? Da li su Slavice uopšte svesne da je to komedija ili da su one Slavice dok gledaju to? Ja li će znati odgovor Jelena kad vidimo premijeru sitcom? Ja mislim da Slavica nije svesna da je Slavica. Naravno da nije. Dok joj neko ne ukaže da je ona Slavica. Da sam i ja Slavica. Možda smo, ja tvrdim da smo sve mi pomalo Slavice. Pa jesmo. A sad neke su dobronamirne, neke nisu, ali neće se one prepoznati. Mislim da... Da to je nešto, Slavica se rađa. Ali simpatično je to, interesantno ova tema. Ja nisam roditelj, pa ne mogu da pričam o roditeljstvu, ali sam puno radila sa decom. I oni su zaista najdivnija publika i nikada se ne bih usudila nikome da dam savjet na koju temu, osim na onoga zašto sam ja usko specijalizovana. To je gluma, to je muzika, to je produkcija i tako dalje. Jako je nezahvalno. I zato se trudim na svojim društvenim mrežama. Ja nisam aktivna na Twitteru, ali posmatram. Gledam šta, čitam sve što ljudi pišu. Nisam se nikad snašla na toj mreži. Trudim se da moji sadržaji budu takvi da i deci i ženama u nekim srednjim godinama pruže nešto, prosto neku radost. I da se one raduju i da svako zaslužuje i da bude lep i da bude srećan i da, ne znam, napravi taj hleb. I sve treba da nam bude dostupno. Ne treba nam ta vrsta kritike. Ona je lepa i možda ponekad konstruktivna, ali nepotrebna. Budi Lavica, nemoj biti Slavica. Mi nekad gledamo svet uvek iz svoje prizme. I onda ljudi, da li komentarišu Slavice loše da bi sami sebe potvrdili da oni nešto bolje rade? Odakle ta potreba da se to javno piše? Pa dobro, znate, ta dihotomija je svojstvo čoveka. Ili je crno, ili je belo, ili je lepo, ili je ružno, ili volim, ili ne volim. I osoba koja ima potrebu da ne investira mnogo u sebe, a ipak da ostvari neki svoj cilj. To je neka vrsta ipak popularnosti. Ja koja dajem savjet, ja sam popularna. To je otprilike taj neki doživljaj. Se karakteriše time da čovek može da da ono što ima. Onaj ko nije prošao put edukacije, onaj ko nije prošao put nekog ličnog iskustva sa vrlo realnom ocenom o sebi, ovo je u mom životu ili u mom postupku bilo dobro, ovo nije, ništa naravno nije idealno. Čak i kad je nešto idealno, nađete šta to nije. Dakle, te misaone osobe koje prosto rade malo na sebi, one se vrlo ustežu da daju savet. To mogu dati u nekim profesionalnim okolnostima, mogu dati kroz svoju profesiju, mogu dati svojim najbližim srodnicima, ali ad mas davati sugestije, savete, komentarisati, to je jedna doza i male nekritičnosti. Međutim, njima je lepo u tome. Toj Slavici iz E moja Slavice je lepo da provodi vreme na način da mnogo ne investira, a da ima utisak da je postigla uspeh. I to je zapravo Potinkinovo selo. Da, i Anja, ti si baš i komentarisala u jednom članku koji sam pronašla, a to je da ljudi nekad i namerno pišu te stvari kako bi dobili popularnost na Twitteru ili nekoj drugoj mreži, da bi mu lajkovali komentar. Oni nekad, čovjek to ni ne misle, nego privlače pažnju. Takozvani trolovi, odnosno ljudi koji shvataju da ne mogu na drugi način da se istaknu i veruju da je svaki marketing dobar marketing, a nije. Njima će to biti lakše da se istaknu, pogotovo će se nakačiti na nekog ko je vidljiv, ko ima priličan broj pratilaca i onda će ili će postaviti neku tako polarizujuću temu da bi izazvali komentar. I to im zaista polazi za rukom. Imate hiljade takvih profila na Twitteru, svaki dan se otvaraju i tačno ćete videti da su nedavno otvoreni, da prate više ljudi nego što njih prati i da stalno postavljaju takve neke pitanja ili daju neke savete koje im niko nikad nije tražio. Za kraj, Jelena, kad bi se srela sa Slavicom, koja bi imala hrabrosti da ti nešto sugeriše, šta bih joj rekla? Ja bih joj rekla, draga moja Slavice, dođi i probaj ako ti misliš da može bolje. Ja ne bi, mene si zatekla. Ja ne, šalim se. Samo da hoću da zaključim, zato što je jako važno. Kada sam razmišljala o tome zašto ljudi pišu to i da li me pogađa šta ko komentariše moj rad, shvatila sam jednu stvar. Ima jedna divna Dučićeva misao koja kaže, sedeo je Mefisto sam, izbunjen, nad jedinim osjećanjem koje nije razumeo, to je ravnodušnost. Prema tome svako ima pravo da kaže, opet sad da se vratim na nešto potpuno kontradiktorno od onog, ali samo je važno, bar kad smo mi u pitanju,
Da nisu ravnodušni. Da nisu ravnodušni. Slavice, šta biste vi rekli, Slavice? Ja bih rekla, drago mi je što se tako zovete. Vrlo se razlikujemo, razumem vas i ništa ne mislim kao vi. Tijane. Je li pitao neko? Nije takmičenje i druga stvar, da li je neko pitao za savjet i da li je neko pitao za mišljenje. Ako ne, hvala unapred, doviđenja prije. Dakle, pitajte. Prvo pitajte, a onda ćete dobiti savjet. Hvala vam najlepše što ste bile naše gošće danas. Ja bih samo dodao, Kris, ne brini, nisi ti Slavica, nisam ja Slavica. Ja sam ponekad, priznajem, ponekad, ali tebi, u kancelariji samo. Tu sam se koncentrisala. I to je dozvoljeno. Idemo na malu pauzu i vraćamo se brzo.